Savremeni slušni aparati prilično su skupi pa ih ne mogu priuštiti baš sve osobe kojima su neophodni. Međuopštinska organizacija gluvih i nagluvih u Pirotu nastoji da pomogne svojim članovima da dođu do ovih aparata. A sada su, zahvaljujući donaciji u iznosu od 200.000 dinara, nabavili jedan slušni aparat za svog člana. Sredstva je donirala krojačko-trgovinska radnja Boban Gošić. Aparati su veoma skupi, preko 200.000 jedan aparat i uz pomoć ove donacije mi smo jedan aparat obezbedili Dušanu i uz pomoć njegove porodice, tako da aparat još jedan trebamo da obezbedimo i pokušat ćemo preko drugih donatora i očekujemo da lokalna samouprava također pomogne da obezbedimo taj drugi aparat koji je itekako potreban Dušanu. Sredstva koja su dodeljena Međuopštinskoj organizaciji gluvih i nagluvih krojačko-trgovinska radnja Boban Gošić opredelila je za društveno odgovorni rad u okviru projekta EU Pro podrška preduzetnicima, mikro i malim preduzećima za nabavku opreme. Čuli smo za projekat, onda smo prepoznali organizaciju gluvih i nagluvih i onda smo rešili njima da doniramo ta sredstva koja nam pripadaju u sklopu projekta od nas, od naše firme. Međuopštinska organizacija gluvih i nagluvih svoje prostorije ima u inkluzivnom centru i broji oko 200 članova sa teritorije celog Pirotskog okruga.